I pozdrav svima. Evo nas u Neiporiju. Ovo gdje se nalazim je veliki parking pored plaže, besplatan. Znači ovdje možete da parkirate auto. Neće vas ništa koštati. Evo gore iznad je Ringišpil. Ako ste sa decom, da znate da nisu baš jeftini vožnje, otićemo je oko 3 evra. Iza Ringišpila, sad kad sam dolazio, pošto ja nisam smešten na Iporu, ja sam u Platamonu, iza Ringišpila vidim da je pijaca, pa ću kad budem završio ovdje da prođem i kroz pijacu da vidim kakva je situacija i da vas obavestim. I evo odmah dolazimo do ogromne peščane plaže. Inače ovo je idealno za decu, zato što su plaže prvo peščane, drugo kad uđete u vodu i tamo je isto pesak nekih sigurno 50 metara dubina, ne prelazi metar, metar 20 maksimalno. Evo i ovdje imate isto kao neki mini karting, onda imate ove neke sprave za otimanje para, jeli? Kako to izgleda. Krofna na plaži je 2,5 evra ako nekoga zanima. Evo tamo iza je Plataman, pošto ide Platanom pa ne i pori. Da, sinoć smo bili kako se zove u starom Platamonu, to je jedno selo 8 km udaljeno od Platamona, samo da vidim da mogu da, znači ovo je Palma pa tvrđava, to je levo od tvrđave gore u brdu. Verujte mi, odlična stvar, baš izgleda čarobno i deluje čarobno. Bili smo i na večeri, tako da za nijansu je skuplja, možda čak i nije nego ovdje na plaži, a hrana je nekoliko puta kvalitetnija, sigurno. Ime restorana ne znam, nisam zapamtio, tako da ne mogu da vam kažem. E sad, ovo vjerojatno se zanimaju koliko koštaju ležaljke u Nepori u 2022. godine. Iskreno, mi smo ovdje bili samo u neka dva, tri kafića, znači nisu, u stvari, da, u tri lokala smo bili, išli smo još tamo na kraju, postoji neka plaža sa nekim slavnatim onim kao suncobranima, šta se već, ali tamo nismo sjedili zato što su tražili 20 eura za dve kafe, tako da smatram da nema potrebe. Većinu vremena smo proveli ovdje u ovom prvom lokalu, sad ću da vam pokažem. Tu dobijete dve ležaljke i dobijete dve neke stolice koje isto mogu da služe kao dve ležaljke, znači za 4 osobe više nego dovoljno. Poručite dva pića koja koštaju u prosjeku 5 evra po piću, znači za 10 evra imate dve ležaljke i imate kako se zove, te dve stolice neke kao pomoćne, i to vam je sasvim dovoljno za ceo dan, 10 evra, tako da po meni su ovo ubedljivo najbolje ležaljke. Evo sad ću da prođem dole da snimim, da vidite. Znači po meni lično su ovo najbolje ležaljke. Lokal se zove Mikel. Tako da, ja ovdje sad idem, ove ležaljke tu nisam bio, ali sam
čuo od nekih naših iz Srbije koji su bili da tu dobijete dvije ležaljke, isto poručite dva pića, ali ovdje dva pića koštaju 7 eura. Znači ovdje, ovo sad što vidite ispred mene, tu možete da dobijete dvije te žute ležaljke za 7 eura. Evo, mi smo već dio vremena proveli na ovim ležaljkama. Vidite kako to lepo izgleda. Znači dobijete ovaj, ja sad ću da vam pokažem, da, još sam nešto zaboravio. Znači dobijete ove dvije ležajke, dobijete ove dvije kao stoličice. Kad sednete na ležajke, donesu vam ovaj, onu posudu sa ledom i dvije, tri flašice vode i dobijete dvije kafe za 10 eura. Mislim da je to po meni najbolja stvar na ovoj plaži. Išli smo dva ili tri dana smo bili, sve tamo jedan kafić, Koko se zove, tamo su ležajke tipa toga. Tamo dobijete za 4 evra po osobi kafu, vodu, krofnu i ležajku. Znači za dve ležajke dobijete dve kafe, dve vode i dve krofne i to platite 8 evra i ležajka je vaša ceo dan. Ali meni je nekako najbolji izbor ovaj Mikel, ne reklamiram lokal, ali je stvarno, su mi najudobnije ove ležajke, tako da nema potrebe, u stvari ne postoji ništa bolje po meni na ovoj plaži. Evo vidite more, danas su javili za kišu. Juče su bili veliki talas i malo izbacilo trave, mada evo koliko smo ovdje, 10 dana. Znači bila je neka travčica, ali to je bukvalno ono bez trave, more kristalno čisto, što se kaže. Evo sad ćemo se vratiti gore nazad. Ne znam šta bih još mogao da vam kažem. Evo proći sad gore malo šetalište da vidite cene, ali cene su slične kao i u Platamonu. Kafa ide od 3,5 do 5 evra, pivo ide isto od 3,5 do 5, 6, 7 evra. Recimo ovdje u Mikelu je korona 6 evra. Tu postoji, možete nešto da jedete, mada nisam oduševljen sa izborom hrane. Imaju kao svašta nešto za jelo, ali to su za neke, ne znam, nisu po mom ukusu. Ali su im ležajke odlične, kafa im je odlična. Tako, usluga je u principu dobra. Evo vidite, ovdje ima ogroman ovaj prostor za ove sportove na pesku, jeli? Možete da igrate odbojku, fudbal, tenis, svašta nešto. Ovdje montiraju popodne i ove neke košare, ne znam čemu služe, nisam vidio da se neko tu igrao. Evo ono iče što sam rekao u videu o Platamonu, da mi ovo deluje kao da je neko donio na neke montažne objekte i postavio Platamon. Ima neku svoju dušu, ovdje nema, mada ovdje ima mnogo, mnogo više Srba nego u Platamonu. Tamo su uglavnom Grci. Ima to je sladoled na točenje koji ide od evro do 2-3 eura. Ovdje smo ručali jedan dan, ali nisam nešto bio naročito oduševljen, mada ovako izgleda lepo. Uzeli smo, ja sam recimo uzeo ovaj porciju girosa koja košta 7,5 eura, koja vam je to bitno, evo vidite meni.
Evo ovdje je recimo giros u onoj kako tortilji 3,5 eura, salaki isto 3,5 eura. Ja onda smo ručali ovdje u ovom isto restoranu. Evo vidite tu cijene. Imaju neke ponude kao grill mix za dve osobe i morske plodove za dve osobe, i to košta grill mix, mislim da košta oko 14 eura, a plodovi mora, taj mix košta oko 18 eura i dobijete kao dezert. Na kraju dezert je ono sladiled minijatura. Ali dobro. Mada generalno nisam zadovoljan sa tim njihovim jelima sa roštilja, tako da bi vam to preporučio da izbjegavate, a i nema potrebe, vi to svakako imate kod kuće roštilja na pretek. Ovdje treba da probate nešto novo. Danas bih mogao da probam neku ribu. Kao jučer što sam vam rekao za plataman, verovatno sam zaboravio nešto što bi vas zanimalo, pa slobodno pitajte u komentarima. Vrlo rado ću vam odgovoriti. I svi ovi lokali imaju svoj besplatni Wi-Fi, koji nije baš nekog kvaliteta, ali eto, može da posluži da razmijenite koju poruku na Viberu, pročitate vesti, tražite od konobara šifru, daće vam. Tako, eto, u principu vidite koliko tu šta košta. Eto, možete za nekih 10 evra po osobi da ručate. Mada kažem, sinu smo bili u Starom Platamonu, taj neki restoran, ne znam kako se zove, imam neke slike pa ukačit ću negde. Ja sam oduševljen, ručak za nas četvoro sa bakšišom za konobare košta negdje oko, u stvari nije negdje, košta 60 eura, ali je bilo savršeno. Tako da ako se zadesite ovdje, odavde do Starog Platamona imate nekih 10-11 km ako ste autom, obavezno, ali nemojte da idete kasno uveče, zato što ja sam otišao kasno uveče jer su mi rekli da se tek uveče skupljaju kao turisti i onda bude gužvalo. Međutim, ono, već oko 8 sati gore rijetko kojega da je bilo, tako da, pošto se Selence nalazi na 700 metara nadmorske visine, temperature za par stepeni niža nego dole, tako da ja sljedeći put, ako budem bio u prozoru, ako budem išao,
to će da bude negde vjerojatno posle kupanja onog prvog oko 1-2 sata tamo dok se popnem gore i onda lepo može da se obiđe, da se islika svašta nešto, deluje čarobno i da se ruča i onda predveče se vratite nazad. Evo, neću da idem dalje, mrzim, išao bih da vam pokažem taj bar da istražili 20 evra za ležaljke, ali ima tamo još nekih 150 metara, tako da stvarno im ne bi pridavao ni pažnju, ni značaj. E, evo vidite, ovo je plaža Kokoš, to sam vam rekao, eto, dobijete, znači, suncobran, ležaljku, kafu, vodu i krofnu za 4 evra. Nije loše, bili smo tu nekih dva dana, dok nismo krili Mikela, ali Mikel mi je ipak, bez da se drugi jeli uvrede, broj jedan, jer stvarno za četvoročanu porodicu to je top, dve ležaljke i dobijete, kažem, one dve pomoćne stolice, to je sasvim, sasvim dovoljno. Tako da, eto, to je to, idem sad do pijace, snimit ću pijacu, ako vas nešto zanima da... A da ja to nisam rekao, vi slobodno pitajte u komentarima, vrlo rado ću vam odgovoriti. Pozdrav za sve, ostavite like, zapratite moj kanal ako vam se dopao video.